Upravo sam doživjela već sada tradicionalno, više i ne brojim po koji put, diskriminaciju, i to na sednici odbora za rad, gde je predsednica u sred mog obraćanja završila sednicu i pozvala goste, među kojima su bile osobe s invaliditetom, na koktel. Ovo je već druga velika manifestacija koja se održava za osobe s invaliditetom. Ja sam pokušala da im kažem da nama ne trebaju nikakve manifestacije, da mi nismo gladni, da mi tražimo da se poštuju zakoni koje je ova skupština donela i da se osobama s invaliditetom obezbede ravnopravni uslovi za život. Trenutno traje taj koktel na koji su pozvane osobe s invaliditetom. Ono što sam ja u svom obraćanju pokušala da kažem je da pitam zapravo predsednike vladajuće koalicije, jer su uporno pominjali skup u Palati Srbija i kako je predsednik Srbije dočekao te osobe s invaliditetom kao jedini put u istoriji i tako dalje. Pitala sam ih zbog čega oni nisu stavili na svoju izbornu listu neku od osoba s invaliditetom na bilo kojim izborima, pozvala ih da to urade na beogradskim i na svim sledećim izborima, i ukazavši na naš primer kako smo mi kao stranka za koju je u tom trenutku bilo neizvesno da li će proći cenzus. Šta se dešava? Je sve u redu? Stala da ti pomerim. Ma sve okej, okay. Izvinjavam se. Da smo mi tada kao stranka za koju je bilo neizvesno da li će preći cenzus stavili na listu osobu, i to dovoljno visoko rangiranu, da ona sigurno ulazi ako stranka pređe cenzus. Dakle, sva lažna obećanja, lažna briga države, predstavnici ministarstava koji iz godine u godinu pričaju jednu te istu priču, prezentuju jednu te istu prezentaciju i koriste i ucenjuju pokret osoba sa invaliditetom i zloupotrebljavaju ih u političke svrhe. Sad su došli na genijalnu ideju da popisuju sve ljude koji ne vide, da bi im tobož obezbedili pristupačne glasačke listiće. Ja mislim da je cilj toga da se nađe nova ciljna grupa za sakupljanje kapilarnih glasova, i zaista je neprimereno ovo što se danas dogodilo. Da li neko ima neka pitanja? Ovako. Danas je bila sednica odbora za rad posvećena Međunarodnom danu osoba s invaliditetom, na kom su naravno prisustvovale, kao i u Palati Srbija, samo organizacije koje veličaju državu i koje prećutkuju ono, o svim onim negativnim stvarima sa kojima se suočavaju u svakodnevnom životu. Ja sam pre nego što sam išta rekla dala javno obećanje da nikada, čak i kada budemo, kada Dosta je bilo bude bio na vlasti, nikada neću šminkati rezultate i situaciju i lagati da se ljudi s invaliditetom nalaze u povoljnom položaju. I pozvala i druge ljude s invaliditetom da to ne rade i da ne dozvole da budu lak plen bilo koje vlasti. Jer time što je predsednik Nacionalne organizacije osoba s invaliditetom u Palati Srbije izjavio da nije teško biti osoba s invaliditetom u Srbiji, državi je poručio da je situacija dobra i da ne treba ništa da se menja. To je loše, ja verujem da su ti ljudi ucenjeni, ja njih ne krijem, ja znam da oni vrlo dobro znaju kakva je situacija za sve osobe s invaliditetom u Srbiji. Hvala.